možete za početak prvo da sada i najavite upravo gala operski koncert koji će biti 19. septembra ovde u Kolačevoj zadužbini. Tako je, ono što želim da kažem, to je početak jednog ciklusa koji smo mi osmišljavali već jednu godinu i po dana i velika je sreća da za realizaciju ovog projekta imamo Mađarski kulturni centar, Hungarikum i orkestar Stanislav Binički, ali ono ko je u fokusu, ko su zvezde te večeri, to su četiri mlada pevača koja su na fest angažmanima u nemačkim teatrima, koji su mlade zvezde evropske i svetske operske scene, grade divne karijere, a praktično za njih je malo ko ovde čuo. Vi imate pre svega jednu opsežnu svetsku biografiju, muzičku. Prvi put ćete nastupati ovde pred ovolikom publikom i u okviru ovakvog gala operskog koncerta. Hoćete da kažete za početak najpre kako je došlo do ideje o međusobnoj saradnji? Pa, gospodin Aleksandar Peković je igrom slučaja sreo moju profesorku iz Beča, Klaudiju Visku, na jednom takmičenju. Pričali su i ona je mene spomenula i onda smo on i ja stupili u kontakt i on je došao na ideju da mene i još par kolega iz Nemačke pozove na ovaj gala koncert, tačnije da organizuje taj gala koncert na kome ćemo mi nastupiti sada u četvrtak 19. Ako možete da kažete otprilike kako je onako ukratko, kako je izgledala vaša muzička evolucija, vaš muzički razvoj van granica ove zemlje i da li je upravo to iskustvo koje ste stekli u inostranstvu značajno danas vama s ove tačke gledišta kad treba da nastupate na ovako nekom događaju? Svakako. Ja sam 2012. godine otišao u Beč na studije pevanja, tamo sam proveo 7 godina. Završivši bachelor i master, otišao sam onda u Nemačku da radim i sad sam proveo do sada 5 godina tamo i iskustvo koje sam sakupio naravno mnogo znači i radujem se da pokažem sve što sam naučio tokom rada i života u inostranstvu. Da li je i kod vas prisutna ta pozitivna trema, kao kod vašeg kolege i zbog čega? Uvek je prisutna, mislim da se ne može eliminisati, nema načina, to je uvek ono iščekivanje, entuzijazam da sve prođe kako treba, naravno određena doza možda sumnje u sebe, naravno ona pozitivna samokritičnost, prosto da sve prođe kako treba, inače svaki nastup nosi sa sobom malo taj pred publikom, pogotovo pred domaćom publikom, mislim da je najteže pevati. Zbog čega? Pa, kako da kažem, znaju naše početke, postoji neka određena možda očekivanja od nas koji pevamo u inostranstvu već neko vreme, to je neka prilika da se uporedi, možda neki nivo kvaliteta i tako dalje. Kako izgleda graditi opersku karijeru u Nemačkoj? Pretpostavljam da je tu dosta strožije, disciplinovanije i zahtevnije, ali da je bolje za razvoj. Pa dobro je za razvoj zato što ima mnogo prilika. Ima mnogo prilika, ali ima i mnogo pevača, mnogo muzičara koje kurišu na ta mesta. S te strane, znači imate situaciju da na jednoj edici sretnete pevače iz celog sveta, od Japana do Amerike, pa do Južne Afrike. Tako da svaka audicija je jedna malo svetsko prvenstvo.